U Novom Sadu promenljivo oblačno i suvo vreme. Duva umeren severozapadni vetar. Minimalna temperatura oko 5, a najviša dnevna oko 11 stepeni. Vazdušni pritisak je 1013 milibara. Sutra nas očekuje veći razvoj oblačnosti. Duvaće umeren severozapadni vetar promenljivog pravca. Očekivana jutarnja 7, dok maksimalna dnevna neće preći 10 podaok. Vazdušni pritisak je nešto viši od proseka, iznosi 1024 milibara. Ratarski radovi se privode kraju i najveći deo pšenice je posejan zahvaljujući povoljnim uslovima. Očekuje se da ono što je kasnije sejano blagovremeno nikne, kao i da neće biti velikog pada u temperaturi. Vremenski uslovi su povoljni i neobičajno toplo vreme značajno doprinosi smanjenju troškova oko sušenja. Savetuje se da se ovo vreme iskoristi za završetak svih radova. Najveći deo pšenice je posejan, obzirom na povoljne uslove, znači za klijanje i nicanje, znači očekuje se i to što je malo kasnije sejano da će blagovremeno nići i da nećemo imati nagli, što kaže, pad temperatura, tako da će pšenica ući dovoljno pripremljena u zimu. U petak bit će promenljivo oblačno vreme. Vetar će biti slab i umeren severozapadni. Za dane vikenda i početkom naredne sedmice ujutru će biti mesimično slab mraz, a tokom dana preovlađivaće umereno oblačno vreme. Najhladniji dan u narednih 5 dana bit će utorak sa maksimalnih 7 stepeni, a najtopliji petak kada će živo u termometru doseći 10 podeok. Biometeorološke prilike utjecaće nepovoljno na osobe sa cerebrovaskularnim oboljenjima i asmatičare. Pospanost, glavobolje i razdražljivost su moguće meteoropatske reakcije.